komšinice moja mila, joj, Lutko, dođi. Pa vidi je, pa gde si, joj, koliko sam, pa znaš ti koliko sam ja tebe poželio? Joj, Brko moj, Brka ti, vidi ga, koliko sam se tek ja tebe uželjela. Jel da? Joj, jeli majke, odaj mi tu tajnu, šta ti ženo jedeš, pa si sve lepša i lepša i sve to... Ajde, pusti to sad, pusti mene, vidi njega kakav je, pogledaj sam. I vedar, i nasmijan, i ljubazan. Svaka bi te majka za zeta poželjela, svaka. Ja sam, znaš, onako elegantan, pa kako da kažem, ima me i sve to. Međutim, interesantno, te tašte nikako da... se jave. Ali dobro, nema veze. Javit ću ja njima. Jeli, jel ti teško ovo, mislim, jesam te mnogo sad omeo. No, nisi... Hvala ti što si došla, sestro. Ne, sve je u redu, samo znaš šta, nemam puno vremena. U dva mi ide voz za Bielefeld. A, u dva ti ide voz za Bielefeld. Ja. Oj, taj Bielefeld i ta tvoja Nemačka. Slušaj, da si ti mene slušala na vreme. Da si ti završila onu stomatologiju. Jo. Ne bi ti prala životinjama intimne delove u zoološkom vrtu u Bielefeldu. Pusti sad tu priču koja si ti nešto bolje prošla. Šta radiš tu? Stojiš po čitav dan i pozdravljaš pacijente. Dobar dan, dobar dan. Molim, ja? Ti znaš šta sam ja... Ja sam praktično vlasnik ove klinike. Dobro, ajde, pretjera sam malo. Ja sam suvlasnik 96%. Sve ovo, vidiš ovo, i recimo, čekaj ti pokažem šta sve imam. Čekaj, samo malo. Bolo je leža. Sad ćeš da vidiš šta ima tvoj komšija. E, ajde. Evo, komšinice, da vidiš ti šta sam ja otvorio ovde. Da imaju doktori deda prezalogaja, da imaju da piju, da žderu, da razumeš. Komšija, svaka ti čast. A, šta sad? Ajde, blago mene, ti napolje. Moram da očistim ođe. A bože, devojko, ja stvarno ne znam šta je tebi danas. Kako ti razgovaraš sa gazdom ovog lokala? Sa kojim gazdom? Sa ovim gazdom ovde. Gazdom lokala. Od kad si ti ođe gazda? Devojko, bože, pa... kako ne razumeš da sam ja od uvek ovde gazda? Aha, da. Ljub, ja uopšte ne znam šta je sa mnom danas. Pa vidim ja da si ti nešto malo jela, ali dobro, vidi, evo, da te raspoložim. Povećavam ti platu na 1000 eura. Jo, komšija, koji si ti, care? 1000 eura dnevno. I povećavam ti i topli obrok i prevoz. Ma šta, u stvari, idi ti jedno 20 dana lepo na Havaje o mom trošku, eto. Eto, komšice, vidjela si sad, ajmo polako gore do mog opisa. Ajmo, izbrušam, evo izbrušam. Gazda! Gazda! Samo trenutak. Je li tačno ovo za povećanje plate? Nije. Nema povećanja plate, nema povećanja toplog obroka i nema povećanja prevoza. Kozo glupa. Nema povećanja plate, nema toplog obroka i nema prevoza. Pa dobro. Bar ću vidjet Havaje. Izvini, komšija, molim te, izvini. Eto, izvini još jednom, ja sam stvarno mislila da si ti običan portir. Ne znaš ti uopšte koliko sam ja ovde, bre, značajan fakt. Ej, komšinice moja. Joj, kako me preseč. Joj, šta stojiš tu ko neka budala? Izvini, molim te. Ništa. Vidim da se ponovilo isto. Ja ti kažem da je gore nego pre 5 godina, ženo. Bože, ja sam postao crni, zli đavo. Ja bi ubio nekog sad, majke mi ti kažem. Čekaj, sad će tebe i to tvoja nata da sredi. Šta ti je? Jesi ti ponula medicinu? Ja šta sam, evo je. A, znao sam da će mi ti pomoći. Majke mi ti kažem. Joj, pa meda moj, medo, joj, vidi ga. E, ja bi se odmah za tebe udala. Jel bi? E, kad bi našla istog takvog u Njemačkoj, odmah. A, pa dobro. Znaš šta? Fino si se ti ovdje snašao. Pa ja ti kažem, ti ne znaš koliko sam ja ovdje značajan faktor, bre. Nego, da vidim gdje bismo mi mogli da me odradiš, znaš, negdje gdje mogu da legne. Čekaj, izvini, samo... Vidim, a, šefica, pa i sad. Da, jasno. Komšija, koji si ti car, pa zar šeficu, e? Šeficu, nego koga? Ej, a da vidiš tek šta radim doktorima. Ej... A ne, u tom smislu, nego zezanje i to. Čekaj, gdje bismo mogli? Pa idem u operacijonu, lepo legnem. Ajde, da ti pokažem.
E, čekaj, polako, bre. Aj, molim te, zagrej malo tu okladnju. Nemoj me ladnom životu. E, šuti, bolani, pusti me da radim. Dobro. Prestani da brineš. Dobro, ajde. Tako, ovo, raspitaj me, razjufkijaj me, joj, kako ga dobro rolaš. A nevjerovatno, ej, kako svaki put uspeš da nađeš svaki čvor de mi je. Jeste, ova, naučila me tetka Vladanka. Jeste, bila dobra žena. Znaš šta je, ona je pite mesila svaka čast, ali umrla mlada, jada, šta imala 98. godinu? 99. Boga. Tako, stoko jedna! Opet si stao, vidiš, još ne djeluje. Vini, molim te, izletelo mi, znaš, nisam još kako treba. Aj ti samo navali. Ej, da te zamolim nešto. Ja možeš onako malo da me, znaš, ali ko za gibanicu? U redu, ajde. Ajde, ti samo razvaljaj, a ja ću da se pobrinem za fil. Slušaj, ja nisam kreten, sad bi rekao da mi ovo idealna pozicija u životu, majke mi ti kaže, i omiljena poza. Tako si nekako izbacila iz mene svo zlo, nekako se osjećam ponovo dobar, znaš. Znači, komšija, dobro si, a jesi li se opustio? Ko lastiš na staračkim gaćima, bravo kaže. Jel te ne boli više? Ništa, majke mi. Znaš šta, masiraš kao profesionalni maser. A ta terapeutika ti ide ko profesionalnom terapeutičaru, kako ti kažeš. Misli, spojila si ta dva zanimanja u jedno, znaš. Jer mi imamo od jednog masera, on je onako kretenast i grub, brate, muško, znaš, i ladne mu ruke, užas. Da. E, slušaj, gotovi smo. Idem ja da plaknem. Ajde. Plagiju. I ti se fino za to vrijeme obuci. Znaš šta, ja bi odležao još malo ovako, opušten od pozadi, a spreda napet. Ma da smo mogli da probamo da se ja okrenem, a? Možda drugi put. Televizija Cink, ja sam voditelj... Dođi malo da te izdoklagijam! Ali se samo opustite. Ma nemojte, ja sam voditelj sa televizije... Kao da neko kolje život. Ljudi! Da, što je? Ljudi! Ova djevojka mi je spasila život. To je moja komšinica, Nataša. U osnovnoj školi zvali Veso Stalaktit. Razume? Do duše, do.